neprepoznatljivo. To je prva reč koja mi pada na pamet, ali sad vidi, kaže Andrić, opisujući u nekom manastiru, kao da je turska vakta tamo, pa sad ovaj udaraju globe Turci, manastir i iguman ide i stalno govori, jao ljudi, kaže, ovakvih vremena nije bilo nikada, jo. A jedan stari kaluđer mu kaže, bilo je, nego nisi ti bio iguman, znaš. Tako da ja ne znam sva srpska vremena. Ja znam samo vremena svog života, ali ne padam u onu klopku u koju mnogi Srbi padaju da poredim današnje vreme sa idealom. Ja ga poredim sa onim što sam video. U odnosu na ono što sam prošao u prvih 30 godina, drugih 30 godina su šoder. Svakojake vrste, kulturni šoder, politički šoder, umetnički šoder. Moja deca gledaju filmove koji su stari 30-40 godina, ne gledaju ove nove filmove. Mislim da postoji neki razlog za to. Razlog pada u čemu je? Spoljašnjim okolnostima, unutrašnjim okolnostima, sinteza jednih i drugih okolnosti? Ovo, to je vrlo teško. Verovatno je u pitanju mnogo faktora. Naša etnopsihologija, kakva god da je, nekada je dobra, nekad nije, ali nekako se sad lepo presložila da nam je dosta pomogla da se strmeknemo. Komunizam je bio, to ti ne pamtiš lično, ali znaš doktrinarno, on je bio prosvetiteljski i progresivistički. Vodio je ljude koji su hteli da slušaju Lepu Lukić u ono vreme i Tomu Zdravkovića, preko sindikata ih je vodio na operu. Oni su išli kao u gasnu komoru. Znači, veoma tužni su bili, ali su morali sindikat. I to tako je. E, oni su verovali da ako dovoljno puta odvedeš nekoga na operu i na bale, da će njemu nešto kvrcne u glavi i da će postati obrazovan, vaspitan. Međutim, to se razbilo o našu etnopsihologiju, koja je uvek bila, nažalost, verovatno zbog teške istorije, bila vrlo čipava, vrlo egoistična i tako, znaš, ono, vajdica. Use, nasi, podase. Sitan život, život na godinu, na nedelju. Ko je mogo da računa za čitaj 400 godina da će iduće godine živjeti u toj istoj kući? Neka buna, neka paljenja. Tako da smo mi živjeli, verovatno, i to je u nekom trenutku radilo za nas kad smo se digli protiv Turaka, a posle je dovelo do pada. S tim što ja mislim da je pad uzrokovan spolja i mislim da je uzrokovan iznutra, da su ovdašnje bezbednosne službe, verovatno napunjene kapitalističkim parama, rešile da ubiju komunizam i da stvore ovde prvobitnu akumulaciju i to je to. I mi živimo sada u vreme prvobitne akumulacije. Ono što... Mislim da ste vi tvorac one teze da je UDBA pustila kapitalizam u Srbiju, ali da UDBAši postanu prvi kapitalisti. Ja mislim da je tako i u Kini. Mislim da je to taj obrazac. Mislim da je tako i u Rusiji. Mislim da je u Kini Politbiro glavni kapitalista. Mislim da je Putin sa svojom ekipom glavni kapitalista. S tim što mislim i za Putina kao i za Vučića da on predstavlja neki treći krug moći. Da on nije u prvom krugu moći, kao što je Putin, ovaj Vučić nije u prvom krugu moći. Oni su eksponenti jedne određene politike koja je mešavina stranih uticaja, finansijskog i bezbednosnog sektora. Sad kojim redom to ne mogu da kažem, ali logika upućuje na to.